Ljudi, ko prvi izbroji koliko je ovih megaboksova trenutno iza mene u Minecraftu i dole u komentarima napiše, dobija srce na komentar, jel tako Impeđelis, kako je, šta ima, halo? Tako je, nikako drugačije, evo me, šta ima, ko tebe, smi ti dobro? Pa ja sam dobro, ljudi, kako ste vi, lajkujte video na samom početku, ovdje vam piše jedan lajk jednako je jedan emerald, tako da, ajde da vidimo koliko ćemo emeralda da sakupimo do kraja ovog videa, mislim na ovom videu uopšteno, a ovdje piše ostavite subscribe, halo? Jesi ti ostavio subscribe? Jesi upalio zvonce? Jesam, sve sam uradio. E, ljudi moji, znači, halo, svaka čast kogod je to uradio, a sad, danas, ti i ja, šta radimo? Brzo reci ljudima, molim, šta? Ajde. Danas ti i ja se trkamo, trkamo, znači, ko će više megaboksova prije da sruši i na kraju se borimo. Ja mislim da sam sve. Tako je, ljudi, znači, vidite i sami, odavde počinjemo, tamo je skroz finish i bukvalno, znači, iz ovih megaboksova možemo da dobijemo od najboljih stvari pa do najgorih. Sve zavisi kakvi smo sreći, ja? Ej, daj mi reci kako ide. Šta? Ma ti ima, on mene sprda, ljudi, muta se. Vidim, ja i nešto udaraš po mikrofon, ljudi, izvinite, znači, stvarno. Ovo što, ako mislite da prekida, ne prekida, on malo troli. Aha, dobro si, dobro si, ja sam u kreativu. Znači, slušaj, imaš ovdje jedno bure. Otvori to bure. Ma ne, ovo je moje, to je tam tvoje. Razumiješ, plava traka je moje, crvena je tvoja. Uzmi sad pikex, uzmi hrane i to je to. E sad, uđi u svoju traku tamo, ajde. Ušao. Ja, i šta sad? E, idemo na 3, 4, sad počnimo. 3, 4, sad. Ajmo lagano. Hop. Ja, Impe! Impe! Pa šta je ovo dobio veliki laki blok, buraz? Ovdje može biti nešto dobro, može biti nešto loše. Nemoj, molim. Au, Impe. Oj, uždaro, jedna, jel mogu? Buraz, meni FPS opade. Šta je ovo? Impe, ovo divi se, znači, bježi od njih, bježi od njih, ajmo dalje, ajmo dalje, ljudi, spajo, Impe, ajmo ne, buraz, mrtav sam, o, ja sam mrtav, mislim nisam, ali sad ću biti, poginuo sam, ljudi, Impe, alo, de, ajde brzo ovo riješi, brzo ti ovo riješi, ja ne mogu da vjerujem, Impe, na samom početku, ne zna se ko je gori sa srećom, znači, ili ti ili ja, Impe, de riješi difficulty, bila. Kakav difficulty? Pa mislim, ubi ove majmune, jel ćemo ih morat mi ubijat? Pa moramo i mi ubiti. Jel sprdaš ti sam? Au, dobro. U, Impe, otkud meni diamond, ja tek sad vidim. Ajde, bježi dole majmune, jedan majmunski, super. Dobro. Znao tu tamo enchanting table, nisi? Joj, nisam, ali sam dodao enchanting table. Ajde, u drugu epizodu, ako budete. To ćemo u drugu epizodu. Ljudi, znači, stvarno, ovaj, bukvalno, kao što vidite, ovu mapu smo Impe i ja pravili sami. I, ovaj, više ćemo epizoda da snimamo na ovoj mapi, a i također pravit ćemo nove. Vi nemojte zaboraviti da ocijenite dole u komentarima ovu mapu od 1 do 10. Znači, halo, kako ide kod tebe, e? Ja dobio sam kolač. Kolač si dobio, e, blago te. Vid mene, Impe, imam diamonde, imam emeralde. Impe, vidi ovo, majke ti. Aj ti tamo, ljudina. Eto ti zombi ovaj veliki, e. Bacio sam slučajno, sam bacio pikex, aj nema vezi. Impe! Ja kokoške dobio. Oooo, jel te dobio, Zeko? Pa što je ovo, zečevi upše brašno? Druže, ba, a ja nikakve sreće nemam, pa ovo nije fair. Impe, vidi ovo, baraz, vidi ovo. Stvarno nije fair. Čekaj, čekaj, čekaj. Znam ovaj koji si. Dobro, i šta sad? Pa to mi reci, dijamanti su tu, e, buraz. Dobio sam bebu mene. Bebu tebe? Aha. Vidi, majke, halo. Pa će li ti pomoći ovo? A, ja, ja. Vidim, imam laki pošak. Vidi, Impe, ja vidim mene, budale i majke, ti dobio bookshelfove, da sam dobio enchanting table, mogu sam se enchanta. Impe! Dobro? Ja bih rekao, ti zgotov. Jesam, ali oborio sam ovog majmuna, tako da sve u redu. Jo, ljudi moji, napeto je, a pomalo i naše. Znači, evo ga, idemo dalje. Za sad, u prvih ovih 5 minuta, ništa se nije specijalno desilo. Ajde, marš dole. Gdje si ti oču, Impe? Halo? Dobio neku zanimljivu stvar. Jesi to nevidljiv, majke? Jesi? Bacaš stvari, konj uždaro jedno. Ja ne mogu... Vidj šta ja dobijem! Vidj šta ja dobijem, ovce! Neka, neka. Majmuni jedni, majmunski. Bija što dobijete odavde? Ajde, marš. Neka, neka. Vidje ovo ružo, ja dobijem. Majko, ma... Impe, šta ovo bi? Impe! Halo! Ovaj creeper gleda u mene! Lava creeper, šta je ovo, Impe? Ovo ne znam, ja ne smijem umrijeti. Gdje ubij ga, molim te, ubij ga, bac ga. Dobre. Ja ne smijem umrijeti, ako umrem nisam više nevidljiv. Što? I... A, u Impe, lucky mač sam dobio. Znaš što, ja sam dobio upravo hero mač. Šta, hero mač, au, dobro. Dobro, šta je ovo, smiting template? Mhm. Impe, mislim da si umro, Impe.
Halo, how do you do, how do you do? Nije fair, ali iskreno nije fair. Nije fair, nije fair, stvarno nije fair, lajkujte video. Ja sam ja konj. Pa još to si nego konj. Ja sam najveći konj. Pa joj, otkad ja to tebi govorim, evo i braća ti, i bratine ti govori redovno. Šta radiš ti? Kakav sam, šta, nemoj da ščito, ja te moram pratiti. Šta sad uradi, imaš ti blokove impe? Ha? Ne imaš blokove, šta si bacio? Evo sad ću ti ja lično pomoć. Evo, dođi malo. Evo, tu sam. Evo, evo, izvoli. Evo ti ovo, eto dosta, u redu je, znači imaš dovoljno, ja mislim da se ovdje, znači, iako ja ljud nisam imao potrebu da ovo uradim, bože dragi, impe! Impe, vidi ovo, molim te, buraz! Kakav je to gest? Impe! Buraz, kako ti sad planiraš da se mi borimo protiv ovog? Jel? Čuješ ti, nemoj ovu! Ne znam, ali ovo ide na mene što... Idi ozbiljno na tebe, dobro je, nek napada i tebe, brat. Au, braćo moja, vidite i sam, znači stvarno ono žestoko je, ali na kraju videa je veoma bitno da vidimo ko će da pobjedi tamo, znači na kraju. Logično, kad dođe do borbe, šta je bilo? Bravo, kako si ga ubio? Teško, teško, udario ga mačem. Pa ja sam ga udario, majmune jedan. I jo, dobio sam još jedan mač. Šta je ovo? Lucky sort, pa i dobio sam isti mač koji već imam. Pa daj mi nešto što nemam. Šta ti radi? Impe! Pa ti si full goal! Pa ja? Au. Bježi Impe, bježi Impe odavde sad. Halo, ja neću gledat, evo gledam upod. Gledam upod, buraz. Jo, nešto će se desiti. He, je loše ili dobro? Dobre, dobre. To. Dobre, dobre. Super, ljudi. Najbolje ovako da ne gledate, znači. Uuu, ali imam preko stek dijamanata. Dobro. Ne valja. E, luck potion, luck minus 100. Odva mi. Spasio sam. Jesi li se spasio, dobro? Imaš kako, iskopa taj blok. Što ne? Ne imaš, jel da je što? Au, Impe. Neću vjerova što se, možda ti pomogni. Pomozi mi. Imaš li strijela pa ćeš ti pomoć? Nemam ništa, brate. Ne imaš. Ne moraš, ja ću ovako do godine. Čekaj, čekaj, ajde, neću biti da mu ne pomognem, ljudi moji, da ne bude posle pobjedio, samo zato. Bolje, ja sam poginu, iskreno. Ajde, bala mamo, šuti. Ajde Impe, eto ti izađi. Ajde vamo, ajde ništa se ne skiraj, pa to mi je hvala. Ajde, opa, alarm zvoni ljudi moja, ja ustao davno. Nekalo je alarma. Ej, dobio sam Impe lucky bow. Al nimam nijedne strijele. Impe. Pa šta si uradio konju jedan? Jel stijem ti što? Impe, pao i ja. Pa ti nisi normal. Pa ti nisno, pa jesi kriburaz, jer je imen napravilo rup na moju platformu. Ja pade džaba ljudi moji, znači ovo je Bože ti samo pomozi, ali ne vezi. Idemo dalje, idemo samo jako. Pa ja nikakve sreće ne imam, pa ja ne mogu da vjerim. Aj šuti, ali realno buraz, stvarno, nije da nisi, ali stvarno nisi imao sreće. Meni trebaju strijele koče u glavi. Slušaj, meni trebaju strijele, ako budiš sam dao jednu strijele, ja ću biti zadovoljan, razumiješ? Ne dam ja tebi. Pošto imam neki lucky bow, to mi je hvala što sam pomogu. Znam šta ti imaš, ja tebi ne dam, a ne. Niste, ali ništa, ni govor, šta imam, vidi ovo šta imam. Ohoho, dobro. Koliko puta zaginuo do sad? I spora smrt. A jedno 5-60 puta. Uuu, Impe, dobio sam pušine, brate. Auuu, ja mislim da ti nisi spreman za ovo. Dobro, ljudi. Znači sam kad bi dobio ja kako strijel, ma šuti, dobio sam sve najgori pušene za tebe. I opet lucky match dobro. Dobro mislim, au, vidi ovo, 3 lucky sorda. Impe. Impe. Daj mu nje. Help. Buraz, ne znam kako ćemo se morati prvo izbor protiv njeg, Impe. Molim te, Buraz, nije do mene ovo bile, Impe. Halo, molim te, Buraz, nemoj gledat samo, Impe. Pa on mene galja, ubi brašno u meni, Impe. Pao sam. Pa što ću da radim, kako da ga ubijem ja? Pa nemam šansi, Impe. Ne znam, šuti, nit me zanima, ajde. Ljud, definitivno, znači, što se tiče... Vidi ovo, zaginuo se. Pa s čim da ga udaram? Jesi ti sprdao, šeće sad ćete me ubiti? Jo, evo i mene će da udara. Impe, pa ja, pa sad tebe ganja. Buraz! Peaceful! Moramo, ljudi, moje difficulty, peaceful, nema druge. Znači, čekaj, sad ću da vratim, zato što ti imaš još tu da otvoriš ovi čuda. Eto, sad je na easy, tako da... Čekaj mene, e! Halo! Čekaj da vidim šta ću da... I jao, Impe, neću sad peaceful. Ubij ga, njeg... Pa, peaceful, Impe! Ode vam kod mene, Impe! Halo! Nema peaceful, a... Nemoj, molim. Dobro. Bježi. To je to. Evo malo i ovog. Ajde, Impe, evo ja sam prešao finish, tako da ja sam što tiče sami trke pobjedio. Šta si dobio? Šta je glave dobio? I ja sam to dobio. Šta si to bacio? Dobro nešto? Šta sam bacio? Knjigu neku. Ej, evo te ovo. Alo, pa šta to radiš? Pa ne znam, sam sam bacio onako čisto rejda rad. Razumiješ, znači... Lucky potion minus 100, Impe. Alo. Ajde, je spreman za fajta, buraz. Čekaj, u stvari.
da se krafta, mislim da napravimo, to je to. Moramo, ljudi moji, znači prvo šta mi treba, treba mi kapica, logično, treba mi definitivno, znači, body armor. Znači ovaj armor što ja imam, ne daj ti Bože nikom. Joj, da ti budem iskren, nisam zadovoljan, Buraz, nisam zadovoljan. Nisam ni ja nikako zadovoljan. E, slušaj, hoćemo ovako da se odmah dogovorimo. Prvi pet vinova ako bude imao, znači on je pobjednik zapravo. Eto. Prvih pet vinova. Ja mislim da je to fair i pošteno, ljudi moji. To je puno, možda prvih tri vina. Prva, aj pet, Buraz, slušaj. Spawn point ovdje, spawn point ovdje. Ja, aj, dobro, dobro, aj, spawn point. Sebi stavio, evo, stavio, tu, znači tu sam, ljudi moji, pošteno, pošteno. Da sad napravim, ljudi moji, još nešto. Znači, ovo ću da prebacimo ovdje, ovo ću taman da bacim na tebe odmah. Nažalost, nemam ni jedne strijele, ali... Aj, spreman sam im, pe! Hannibalan. Pa šta radiš sad? Šta radiš? Vidi. Kakve vodi? Dobro. Dobro, ima pravo, ljudi moji, ima pravo. Ajde. To je to, može, spreman. Ajde, može. Šta je, šta sad radiš? Pa nemoj impe to rad, nemoj to rad, brat. Ajde. Hrana mi ne treba. E, može. Ajde, može. Šta tu imaš? Bože, dragi bože, vidi ovu. Gdje su ti? Evo me. A u, brate, ja ću poginuti. O! Šta si obacio na mene? U, brate, pa šta si ti bacio na mene? Ja tebe ne vidim. Halo? Ne vidiš me. Oj, Buraz, moram bježati od tebe. Uf, dobro. Gdje ćeš, Buraz? Tu sam da jedim, sam da jedim, Buraz. U, joj. Šta je, šta je? Ništa, ništa. Vidi. Jel se to zapalio? Ja rekao ti se zapalio. Ajde ba, bježi budala jedna. Dobro. Odjeti. Dobro, ovo je nemoj, super. Nemoj, pa što nemoj, pa što nemoj, Buraz. A ti vam hoćeš glavu da postaviš, jel? Tio! Kaže, vatra, voda, vatra. Alo. Dobro. Ne, dobro, dobro. Koliko imaš ti helta dok bježiš? I ja sam lov da budem iskren. Pola srca. Lažeš pola srca, pa ja se kretim. Pa zbog pojzna. Kako zbog pojzna pola srca? Op. Dobar. I ja, pazi, znaš zbog čega sam te ovako ubio, brate? Pobjedio sam te u prvoj. Pa radi Lucky Sorda. Imam tri ova Lucky Sorda. Hoćeš jedan da dam? Čisto da budem ono... Šta radiš ti tu? Majmune, jedan majmunski. Majmune, jedan majmunski, pa šta si ovo uradio? Dobro, ajde, idemo dalje. Spreman, ajde, evo ja spreman, Buraz. Stani, moram ti ja nakilat, pa ti s mene udario bespotrebno. Znači, zato si ti vodu postavio radi Tridenta, pojuždaro jedna, ja mislim on kao da nas spasi, ljudi moji, ne vezi. Ajmo, idemo lagano, evo, može, znači druga partija, ajde. Može. Čekaj, još pola srca, stani. Ne može, ajde, može. Aj. Dobro. Dobro. Opa! Brate, ovo nisam očekivo. Op! Ne! Do, oj, brate, pola srca mi je ostalo! Poginuo sam. Dobro, ali... Stani impe! 2-1 za tebe, 2-1 za tebe. Kako sad 2-1 za mene? 2-1, brate, ja sam tebe ubio, realno. Pa stani, kad si me ubio, ba impe, halo? Umro si, umro si. Ja sam umro, brate, ali kad sam tebe... Aj, dobro, eto, nek ti bude 2-1. Znači, sad, ja, dobro. Dobro, ajde, 2-1. Zakinu me, ljudi moji, ali nećemo komentar sad, idemo dalje. A što si maknuo lavu? Pa što sam maknuo lavu? Buraz, i ti se tam s vodom sad igrao malo prije. Ma, gotov si ti. Ma, ja šta si, brate, vidi ovo, ne možeš ti meni ništa. Možeš, brate, 3 srca sam mi samo skinuo. Radi mača, radi mača, brate. Armor. Hoćeš da dam ovaj mač? Nemam, nije meni armor enchantovan, impe. Slušaj, imam tri ova mača, evo ti jedan, evo. Neću. Ajde, bolan. Neću. Pozmi, aj dobro, neću, ja te, ja budala još ga nudim. Aj, prič, ajde sad, ajde. Ajde, može, ajde, ajde. Ajde, evo me, još ću i prič, dođu vam. Dobro. Dobro, ne smije me oboriti u dvoj platform, inače sam gotov. Jesi to ti dobio levitaciju neku? Nisam. Brate, ali vidiš, ne skidaš ti meni iz nekog razloga, jel je te mač preslab? Au! Pa ja sam budala, ne bož. Nisam pao impe. Nisam pao. Voda impe, uhvatio se za vod. Ma ne. Uhvatio se za vodu impe. Buraz. Ma da, uhvatio se dole skroz. Nije skroz, brate, ali dobro, nije skroz. Ne veze, eto me, penijem se, aj nek budi da si pobjedio. Ajde, 3-2 za tebe sad. 3-2 za mene, pošteno, umrijeću, bolan, halo.
Šta je ovo, čovječ? Nemoj da sam sad ubio. Pa kill se, brže. Nemoj, ne vezi, kad sam već tu, razumiješ, znači... Sam sad ovdje zatvoriš, pa tačno te nogom u glavu udario. Evo me, dobro. Idi tamo. Evo me, idem, 3-2 za mene, ajmo dalje ljudi moji. Aj. Moram sad uozbiljiti, ajde, krenti, ajde. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, vidim ja tebe, to. Dobro. O, brate, šta je to? Oho. Ne bože, a vidim ja šta ti namjeravaš. Dobro, to je to, lagano, šut, i jao, 4-2 ljudi moji. Mislim iskreno da je to impe. Zato što sam sad dobio strijele. Ajde. Au, nema ovo, to je, nije fair. Još kaj bi ja znao pogod... Vid majmuna. To, bože, ooooj! Uuu, ljudi! Dobar, buraz, iskreno bio je dobar fight. Znači, pobjeda je moja, braćo moja, ja se nadam iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Onako, video je lud, ovaj, bit će ovog još, naravno, ako vi to želite, a bit će, mislim, a želite, sigurno, pa što me sad udara? Pa da te ubijem. Eto ti vodi. Uj, vidi ovo, halo, vidi ovo, ovaj bov nije normalan, brat. O, vidi ovo. To je to, gledaj bova, majke. Vidi ovo. Eto sad, to, pošteno, ništa braćo, znači da ne dužimo više, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, boj.